ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo tipove nastavnika, tako da možemo odmah da krenemo. Prvi nastavnik je onaj koji bukvalno je previše strog. Znam da svi nastavnici trebaju da budu strogi, ali ovo je bukvalno previše. Ajde sad da vidimo. Filipe, jesi jučer nisi Ma1. Tebe Marija ne moram da pitam, a ni tebe Luka. Vidimo Mija, nisi. Evo tebi 3 jedinice, tako. Aleksa, nisi, evo, tebi isto 3 jedinice, da Mija ne bude sama. Sljedeći tip profesora je onaj koji je bukvalno previše blag. Vidimo, Filipe, jesi učio? Nisi, ma nema veze, okej. Dobro, Luka, nisi, ma nema veze, evo tebi 3, ne moraš da uči, znam da si pametan. I ti, Marija, nisi. Ma nema veze, evo, ostavit ću te za sljedeći, pa ti kad budeš naučila odgovarat ćeš. Sljedeći tip profesora je onaj koji je bukvalno nepravedan i znam da svi mrzimo takve profesore. Da vidimo, Filipe, jesi učio? Nisi, ma nema veze. Ajde, nema veze, ajde sljedeći čas pa nauči. Luka, nisi učio? Ajde na tablu. Ajde, brzo da odgovaraš. Kako on je? On ne može. Ti odmah brzo da odgovaraš. Ajde. Brže. Mija, nema veze. Uči za sljedeći čas, pa ću ja te pitam. Marko, nisi učio. Ajde, brzo da odgovaraš. Pusti nju, ona neće sad. Idi ti da odgovaraš. Bože. Pa, ajde, idi do WC-a, ajde. Pitaš me u toku časa da ideš do WC-a? Sram te bilo. Šta kako je ona mogla? Ona je prva otišla, a ti sad ne možeš. Sljedeći tip nastavnika je onaj koji jede na času, a govori drugima kako ne smije to da rade u toku časa. Da vidimo sad. Anđela, ti to jedeš na času? Ajde, brzo kod direktora. Brzo! Ajde, brže. Brže kod direktora sam rekao. Požuri. Ajde, odmah da ideš kod. Sram te bilo. Da jedeš na času. Bože, ne sačuvaj. Marko, i ti jedeš. Odmah izlazi napolje. Ajde, brzo kod direktora. Odmah. Požuri. Šta kako ja smijem ne? Ja sam profesor, vi niste. Sljedeći tip profesora je onaj koji bukvalno ništa ne da. Sljedeći tip profesora je onaj koji se stalno slika na času, a govori drugima kako ne smije to da rade u toku časa. Marija, ti to koristiš telefon na času? Ajde, kod direktora. Ostavi taj telefon i brzo kod direktora. Ajde, i ti Marko sa njom. Ostavi taj telefon i brzo kod direktora. Sram vas. Požuri. Ajde, brzo kod direktora. Sram vas bilo. Ajde, požuri. Nevaspitani. Sljedeći tip profesora je onaj koji uvijek daje neka pitanja koje đaci nisu učili. Dobro. Ali profesore, mi nismo učili 2. i 3. pitanje. Kako nismo učili? Kako? Učili smo, nego ste vi zaboravili. Naravno, posle testa desi se ovo. Pa brate, znao sam da ću da dobijem 1. Kako? Znao sam da ću da dobijem 1, majka će da me ubije. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Obavezno opalite taj like i subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!